svetije od srca. Ti očekivala nego ovo. Pazi, pazi. Kaže mi ona, nađi novi krevet. Nađi novi krevet, ajde. Beži, bro, gdje bi bilo. Nađi novi krevet. Nađi novi krevet. Ja ću bez korice. Oni si ti, ja ti kažem. Ovo neću. Napolje iz mog, napolje. Ajde, napolje tog kreveta. Ali ovo si mi pretan, koji se kao ovaj najlepši deo dole. Nađi krevet, sebi to tu. Ne, ja što ti u mom krevet. Aj još jedno nabi ruku gaće da te vidi. Ja što ti u mom krevet. Aj još to je moj krevet. Ima tvoj krevet, jebi od mene i paj baj. Ja ti kažem da se pomeriš. Ne prilaziti uopšte. Skloni se iz mog kreveta. Ja ti kažem da odnesi svoje stvari. Ja sam shvatio da ti ne možeš bez mene. Odnesi svoje stvari. Kupi se i dalje. Odnesi svoje stvari. To nijem bez krema. Odnesi svoje stvari, ja ti kažem. Tako ponašanje, tako pričanje, ovo si ti. Za stolom si bolest. To si ti zaslužila. To si ti zaslužila. Nisi normalno. To si ti zaslužila. Jedva sam čekala da to govoriš. To si ti zaslužila. To si ti zaslužila. Odjebi ti, izađi iz mog kreveta, čoveče. Kog kreveta? Ja ti kažem, prebaci stvari, izađi iz kreveta. Izvoli, uzmi stvari i idi. Ko te drži, druže? Čoveče, to je moj krevet, izađi iz mog kreveta. Ko je tvoj krevet? Nađi drugi krevet. Da, i ti ćeš. Ne, ja sam tu krevet nešto meni. Nađi drugi krevet. Da, naravno da je to moj krevet. Kupi svoje stvari, ološu mali i paljba. Ajde. Ajde ti. Trebam ima ovde, znaš. Moje stvari iza krevet, sve moje. Krem. Nosi sve, samo se skloni. Ti ćeš skloniti. Meni ne treba ni hrana, ni ništa, veri mi, samo se skloni. Ma bolj me dupe, bre, sklonit ćeš ti iz mog kreveta, da bi jasno. Ja imam međuljudske odnose koje sam izgradila i ja ću da pozivim u čane. Ti ne bi otišla iz kreveta. Kako je? Kako je, otišla iz kreveta. Kako je, nek ide. Neće mene klinka duže izbaciti iz kreveta, ti normalno. Duže izbaciti, nek ide iz kreveta. Ja sam se izborila za taj krevet, izvolim se borila za svoj krevet. Neće me niko izbacivati kada živim. Sađi iz kreveta, evo, evo, ajte molim, ajte iz kreveta, mogu te zamoliti. Ne, ne, ne. Mogu te zamoliti, pošto si ološ jedan veliki, izađi iz kreveta. Pokupi svoje stvari, smetit će sve, uzmi. Ja neću dužim iz kreveta, idiote. Sve, uzmi. Sa kreveta ti da pokupiš stvari, idiš iz kreveta. Tako je. Ja neću da izađem iz kreveta, kome idiš iz kreveta. Šta ti znači 3 metra dalje? Zašto ja, zašto ja? Zato što treba tako da uradiš, ako mene. Ja bi izađem iz kreveta. Tako je. Neću iz kreveta. Evo, nema samo šta da se raspiraš, ti da mi stojiš na glavu. Sad iz krebeta, nećeš mi svoje stvari, mene, razumeš? Nećeš ti pored mene sigurno spavati, nećeš ti svoje stvari, ti gdje god doćeš. Pa nećeš spavati pored mene, idiote. A služe, ne interesuje. Nećeš spavati, pa ja ću sad, sad, ja ću da legnem u svoj krevet. Ti shvataš to? Posle onoga što ti izgovorila da nije... Nema šta više, sam da priče, nego da stojiš tu. Ne treba uopšte. Ne treba da stojiš tu, nema komunikacija sa... Žana, nema komunikacija sa mnom nikako više, devojka. Nego hoće sad se nastaviti, što znam, ja neću popustiti. Nećeš sa mnom to raditi. Molim, zađi iz kreveta. Okupi sve stvari koje treba, samo mi sjaši iz kuca. Ne, ja ti sad ideš iz kreveta. Sjašem iz kuca. Evo sam, boli ću ti ideš iz kreveta, pošto ja ne učinim iz svog kreveta. Nek ti bude jasno. Nek ti bude jasno. Izvoli, pa ajde. To je moj krevet, ja ću spaviti u svom krevetu, ti jasno. Sam nemaš šta više da razgovaraš, sam nemaš komunikaciju. Ja samo... Završila samo komunikaciju. Okej, onda sam samo pomer iz kreveta da ne pričamo više, da ništa nemam, znači... I to je to. Pokupi svoje stvari, neka sad ti iz kreveta. Ja ste vjerojatno ja sam ti lepo rekao. Ali ja ću imaš soluciju kao što ti dajte. Vidite ga da nekom ne padne na glavu, da reši jedan ozir. Ne, ti ćeš na pusti krevet. Ti ćeš na pusti krevet. Ti nećeš na pusti krevet. Hoćeš, veri. Veri mi da nećeš. Veri mi da hoćeš. Anđela, nemoj samo da si naš. Veri mi da hoćeš. Veri mi samo se nećeš na krevet. Veri mi samo se nećeš na krevet. Ne prolazi, bro. Ne prolazi. Krevet ćeš na pusti. Sam komunikaciju nemaš više, skloni mi se očujem. To je to dužo. Kaži, nije problem, onda se skloni iz kreveta. Oni su iz svoje stvari, čao, ženo. Oni su iz kreveta, neću ti sad spavam tamo u mom krevetu. Pa ne možeš da spavaš u tom krevetu. Evo ja idem spavam. Evo idi, lezi, pa ću ti izbaciti krevet. Hajde, vidjet ćemo. A verujem, izbacit ću. Dođi, ino legu. Samo se mi praviš problem s besplatom. Idi, lezi, ja ću ti izbaciti. Ja ću brzo da završim. Samo da pastu. Vidi. Hoćeš možda kobasice i jaje?